Čestitam vam, ne znam koliko let, optine, svega vam čestitam. Mislim, rekli su mi da mora biti dobar i rekao mi je Škamo da, ono, ča dela čak Noris na grobniku niš dela ča mu se reče, pa tako ću i ja. Istine, mogu da ću ja malo držati ritan čađu kantat, ali moramo to menjati kroz štoriju. Ja sam biti na grobniku prišao rešiti sve frustracije koje imamo života, ima ih dosta. Zato što podelit ću s vami svu tugu mojega života. Ja sam frustriran jer ja sam vavik daj prokjet od drugih. Dakle, ne znate ako tu štoriju znate, ki ne zna. Ja sam 7 puti na Mike bil drugi i od moja frustracija kreće od ranega. Dakle, okej, Mike je posebna frustracija, ti si vavik drugi. Pobjedio na Radeka Šverko, bi sam tu na grobnika, ona pobjedi. I baš ono moraš biti sretan za nju. Čestitaš je, ova sebe si misliš, vrah ti mater da bi išla na penziju. Neće. Dakle, to su teški problemi. To pusti tragama mozge. Mislim, to je toliko frustrirajuće, ja sam vina te Mike drugi, a bili su, pobjedili su i Mladen Grdović i Ali Vitasović, oni se nisu ni spametili da su bili na Mika, kamo da su pobjedili. A ja i dalje drugi frustriram.